Iz naše stalne rubrike Prava Kanađanka za danas izdvajamo da prava Kanađanka napolje ide sa mokrom kosom. Da, da, nemaju nikakav strah od promaje, od zime, vidim ih ujutro izađu sa bazena, iz teretane. Kosa ako nije mokra, onda je vlažna, malo samo prođu prstima, idu dalje na posao. Pre 2 godine bila je zima, vidjela sam roditelje kako deci posle časova plivanja malo prosuše samo kosu fenom, kapa na glavu i ide se dalje. I sad pitate, a kamo ono najvažnije? A gde je frizura? Pa nema, to je to. Ovde nema masovnih feniranja, niko se time ne opterećuje. Kosa je opuštena, lepršava i tršava i nisu takve samo Kanađanke, takva je i većina Evropljanki. Danas je 16 stepeni, dakle nije hladno, mada duva neki vetrić, možda bi mogla da me udari promaja. Ja jesam za potrebe ovog snimanja eksperimentalno stajala na balkonu par minuta sa mokrom kosom i pravo da vam kažem, ne bih sebi to još radila, ne bih išla tako napolje. Imam vremena da postanem prava Kanađanka, neka me par godina još ovako.